Poštovani gledalci, svi vi koji nas pratite širom sveta, srdačan pozdrav, dobroveče, dobrodošli. Ovo je još jedno novo izdanje kada je u pitanju emisija koja nosi naziv Ispuni mi želju i sve to na kanalu vašeg omiljenog programa HD Music Televizije. Svakog ponedjeljka družimo se sa vama uživo, bit će sjajna svirka večeras. Fantastična dama, moj večerašnji gost i odlična žurka. Onako već pred novu godinu pravimo dobru i kvalitetnu atmosferu. Naravno, očekujemo vaše pozive, javite nam se, postavite neko pitanje moje gošći, a može i poneka muzička želja, što da ne. Generalni sponsor ove emisije su čajevi u Skokoviću, oni su potpuno prirodni. Možete ih poručiti putem broja telefona koje vidite istaknute na vašim malim ekranima ili ih pronaći u bolje snabdevenim apotekama. E sad, kada je u pitanju moja večerašnja gošća, za nju kažu da je zaista onako veliki radnik. I jeste. Svaki dan radi, puno posla, jedna od najtraženijih ne samo u Beogradu nego širom regiona i njen napredak se definitivno vidi. Ona je atraktivna, šarmantna, neodoljiva, a odlično peva. Kada je u pitanju njen živ nastup, mislim live nastup, ja mislim da je to njen najveći adut. Ja sam imao tu sreću da je slušam uživo i potpuno sam, da vam kažem, odlepio. I sada ćemo to pokušati da prenesemo i u vaše domove širom sveta. Dame i gospodo, Marina Visković večera sa nama i sa vama. Marina, dobro veče. Dobro mi došla. Hvala. Sjajno izgledaš. Hvala, evo, dobro. Do brzine sam se spremila, nadam se da je dobro. Odlično izgledaš. E sad, rekoh ja, veliki radnik. Da, i baš ti hvala na tako lepoj najavi. To mi je zaista veliki kompliment, zato što si rekao da sam radnik i da ti je bilo lepo na mojoj svirci. Da, pa ja sam uživao i džuskao i džipao i pevao. E, pa to mi je drago. To mi je zaista drago, ali to je moj uspeh. Mnoge tvoje kolege i moje kolege, kada sam rekao da si večeras kod mene u emisiji, rekli su da, sjajno, ona je veliki profesionalac, ima šta da ponudi publici i to je definitivno tako. Hvala. Baš mi je drago, pogotovo zato što kolege tako misle. Da, da. Biće dosta kvalitetne live svirke. Da, naravno. I to je tvoj adut. To je ono što sam rekao u najavi. Jeste, baš dosta radim po Beogradu, imam gostovanja i čak i više nego što treba. Tako da mi je to drago da se ljudima to sviđa i da tačka stavljena samo na moj nastup. Odlično. Po prvi put u mojoj emisiji i u okviru HD Music Televizije, pa kakvi su utisci za sam početak? Prelepi, stvarno, baš sam ja oduševljena. Nadam se da će emisija da bude zanimljiva. Ja mislim da će emisija da bude pun pogodak. Da krenemo jednu pesmu. Može? Naravno, pa tu smo zbog pesme. Tako je. Koja je to pesma u pitanju? Pogrešan raj. To je pesma posljednju koju sam ja izbacila i snimila spot za nju. Bravo. Dakle, Pogrešan raj. Ja verujem, poštovani gledalci, da će vam se dopasti ako je niste čuli, a verujem da jeste. Onda malo pričamo, čekamo vaše telefonsko uključenje i onda krećemo žestoku live svirku. Može? Može. Marina, izvoli. Hvala.
Bravo, bravo. E, sada možeš da mi se pridružiš, da malo pričamo. Davno. I jednu lepu vodicu, ono. Da. Da se osvežimo, živeli. Uvek. Tako je. E, ja vas pozivam, poštovani gledalci, vi se javite, postavite neko pitanje, što da ne i neka muzička želja, mi smo zaista onako dobro raspoloženi i voljni da pevamo i sviramo za vas. Naravno. Dakle, bit će dobre i kvalitetne muzike, ja zaista to tvrdim, jer, kažem, malo čas bio sam na tvojim nastupima i kada su u pitanju tvoji nastupi, to je pravi muzički performans. Nije to ono klasičan nastup. Stala sam, otpevala i kao, čao, doviđenje. Tako? Naravno da nije. Ja prvo sebe doživljavam kao umetnika, što smatram da svaki muzičar tako treba da razmišlja. Uh-huh. I trudim se da se unesem naravno u svaku numeru i do sada mi se to isplatilo. Naravno, ponekad je to nezahvalno zato što se vremenom te stvari pretvore u rutinu, uh-huh. pogotovo kada neko tako dosta radi kao i ja. Da. Ali drago mi je da eto, si ti izašao s mog nastupa zadovoljan i da si me pozvao ovde, da eto, večeras zajedno pevamo. Tako je, tamo je lepo pred novu godinu. Da, naravno. Napravimo pravu žuru. Tako je. Dakle, očekujemo vaše pozive, poštovani gledalci. Već imamo nekog na telefonskoj liniji, naravno. Halo, dobro večer. Dobro večer, pozdrav iz Leskovca. Pozdrav Leskovac, kako ste? Evo, pozdrav za tebe. Hvala najlepše. Za tvoju gošću. Hvala lepo. Jel dobra gošća? Da, odlično. Pa sjajna. Pa, to kad žena kaže, što je to zanimljivo, meni samo žene vrlo često više nego muškarci daju komplimente. Onda si ja pomalo sam se zabrinula, ali to mi je u stvari... Neko pitanje za Marinu. Pozdrav za orkestar. Bravo, bravo, bravo. Sjajno. Dobro, neko pitanje ili muzičko... Pozdrav liste kiše. Mhm, šta? Liste kiše. Može. Biće, biće. Biće, naravno. Biće nešto kasnije. Marina je zaista spremila onako... Sjajan repertoar i bit će tu dobre live svirke, poštovani gledalci. Zato vam preporučujem da ostanete uz HD Music televiziju i naravno, ako vam se dopadne ova emisija, verujem da hoće, onda je pogledajte i u repriznom terminu u petak od 18 časova. Ono što je vrlo bitno jeste tvoj prvi spot koji je izazvao veliku pažnju medija. A sad oni koji nisu vidjeli ne mogu ni da razumiju šta ja hoću da kažem. Naravno, da. Ali je bio potpuno šokantan. Pa jeste, spot je bio šokantan, šokantna je bila i pesma i cijela ta afera koja se napravila povodom te pesme. Ja to vrlo često pričam prosto zato što me ljudi stalno pitaju za tu pesmu, uh-huh. u čemu se tu radi, zato što niko nije znao u stvari da ja pevam tu pesmu. Amadeus Band je posle tu pesmu prepevao, što meni naravno ne smeta, uh-huh. jer su oni super band i drago mi je u neku ruku da su obratili pažnju na tu pesmu zbog pregleda koje je ta pesma imala na YouTube-u. To je pesma koju sam ja sa 17 godina otpevala i tako je to. Opet se pročula tako neka malo morbidna priča da sam se ja ubila zbog, ne znam... Živa i zdrava. Dečka, trudna, nemam nikog i tako to ispade. Rekao, nisam ni počela, već su me sahranili živu. Da. Rekao, ovo mora da je neki znak. Mm-hmm. Mislim, ispostavilo se da je to super, jer je eto, taj spot ja i Dejan Milićević smo uradili tako spontano. Uopšte se nisam nadala da će izazvati bilo šta, čak što više. Očekivala sam stvarno neke negativne komentare, ali zaista samo su pozitivne stvari povodom tog spota. Ali opet ja smatram da svako ko se bavi ovim poslom u neku ruku mora da bude i glumac i malo mm-hmm. da glumi i da svaku priču nekako prenese na svoj način, da iznese. I tako da, eto, meni drago da se to ljudima dopalo. Sada sam se ja posle par godina malo smirila. Marina, kad je u pitanju taj spot, nekako je bilo i komentara, evo da preko noći. Naravno da to nije bilo preko noći, uspeh preko noći. Zaista si mnogo radila pre tog spota da. I ulagala u sebe, gradila sebe i kao ličnost i kao pevač. Apsolutno. Kod mene onako moj veliki uspeh, zato što ja nikada ni za čim nisam jurila, stvarno, niti za svirkama, niti za hitovima. Mm-hmm. Radila sam sve onako kako osjećam da treba da radim. Možda to i nije bilo ispravno u trenutku. Ali ništa mi se preko noći nije desilo. Stvarno, ja sam se uvek borila za svoj status samo svojim radom. Tako da i sad kad izađe moj album, ja uopšte ne očekujem da to bude neki uspeh preko noći. Očekujem da treba još mnogo da radim na sebi i da se još mnogo pokažem. Doduše, ja sam već na početku, iako ja radim dosta po Beogradu, imam nastupa, ali moj album tek sada izlazi prvi. Tako da, ja mislim da će to biti... Da će to biti ono... Pun pogodak biće, i za tvoje fanove i pre svega za našu muzičku scenu. Dobro, ovdje ćemo za trenutak da zaustavimo priču. Ima jedna sjajna tvoja pesma koja je zaista, ja bih rekao, himna devojaka. Dobre. I nosi naziv Super heroj. Jel postoji pre svega neki super heroj u tvom životu?
Ja kako se sad uhvatio. Pa, znaš kako, ta pesma je meni ovako na mom albumu jedna od omiljenih. Postoji još jedna pesma, ali ja sam vrlo vezana za tu pesmu Superheroj i drago mi je da su devojke nekako to tako emotivno doživele i drago mi je da je ta pesma postala hit s obzirom da je stvarno na mom nastupu svi pevaju. Superheroji da li postoje, ja stvarno ne znam. Još uvek mlada sam, ali vidjet ćemo. Mogu za par godina možda da kažem. Dobro. Onda ćemo se nadam. Možemo li da je pevamo uživo? Naravno da možemo. Može. Pre nego što zapevaš tu sjajnu kompoziciju, hajde da predstavimo ove divne momke. Ajde. Ajde. Ovako, prvo bih žela da predstavim mog klavijaturistu Pericu. On je nekako tu najbitniji u bendu. Dobro. I ovako, opasan je igrač, da ti kažem. Opasan igrač, on je... To sve, samo da ga snimite i sve vam je jasno. Sve vam je jasno. Slika govori više od reči. Slika govori više od reči. Jer vidiš što ne mora da priča. Znači, da, Perica je ovdje, znači, neko ko vodi ovo naše kolo, prvi tu sve organizuje, eto, stvari u bendu. Dobro. To je Perica, moj klavijaturista, dakle, ovo, moj sin Nacke, ja ga zovem Sin. A krenuo u teretanu, znaš jeste, to? Sin je krenuo, to ga majka poslala, da. Dobro. Krenuo je, ovo je on je Nacke, Aleksandar Dobro. Ilić. Bubnjar sjajan i ovo je Miljan gitarista koji zna najviše viceva na svijetu. Možda čujemo neki. Evo, znači sigurno se nećete pokajati ako vam ispriča bilo šta. Bravo, pošto je Marina, baš ste otkrila sad do super neke fore, to ćemo da iskoristimo tokom emisije. Dakle, možeš na scenu, super heroj, uživo. Može, naravno. Bravo. Hvala. A publika ništa da nam pomogne ovdje aplauza. Publika, ništa. Je tu uključena. Publika je tu. Tako. Tako je na tvojim nastupima. Zaista, pokušat ćemo mali onaj jedan segment da prenesemo našim gledalcima širom svijetu. Naravno, ja sam zato i tu. Ja želim da ljudi to vide kako ja to radim. Odlično. Za početak, fantastično. Inače je jedna sjajna kompozicija, pričali smo malo čas o tome, ali moramo da spomenemo našeg zajedničkog prijatelja Vedada Ješarevića koji je uradio ovaj da. Fantastičan spot. Da, Vedada, pozdravljamo evo ovom prilikom. On je uradio ovaj spot i bilo jako zanimljivo na snimanju. I verujem da sa Vedadu ostalo u jako lepom sećanju. Ne sumljam. Da. Nova godina se bliži. Hajde da kažemo svima onima koji bi želeli da te slušaju za tu najluđu novogodišnju noć. Ja pevam u zlatnih
holu. To je u Zemunu, jedna prelepa sala za svečanosti. To, između ostalog, drže moji prijatelji, tako da će to biti jako jedna pozitivna atmosfera. Biće moje društvo, biće jako veselo. Ja verujem da će ovo biti jedan od najboljih dočeka. Prvi? Da li i 1. januar? Da, 1. januar je isto potvrđen. Pevam u klubu Cinema u Beogradu, gde inače nastupam subotom. Tako da pa izvolite, ko hoće. Ko hoće da te vidi live, a da nije u pitanju eto, novogodišnja žurka, imaš ti stalne nastupe, hajde da kažem. Da. Ja pevam petkom u klubu Teatro sa mojim kolegom Željkom Šašićem i Nebojša Vojvodićem. To je već standardna ekipa koja već i leti i zimi savršeno funkcioniše, tako da sigurno tu nećete pogrešiti ako dođete. Kao i u Sinemi, tu pevam sa Nenadom Ćeranićem. To je malo drugačija vrsta svirke, ali tu pevamo više pop i rock muziku. Pa tako, ako hoćete narodno da slušate, dođite u petak u teatro, a Sinemu neki pop u subotu. I te visom band od Silvane do Nirvane. Bravo, evo, pozdravljamo mi to. I vlasnike tih lokala, evo. I ako nemaju dobrog PR-a, Marina, ja sjajan PR. Ako i vi želite da Marina peva u vašem lokalu, slobodno se javite nama, mi ćemo proslediti vaš broj njenom menadžeru i eto. Tako, može. Vrlo si voljna da pevaš svuda. Voljna sam, pa naravno, pa ja, to je moj posao. Tako je. Ima li zapravo ovaj posao i onu drugu stranu medalje? Šta je ono što ti smeta, šta je ono što ti se ne dopada, šta je ono što te umara, zamara? Pa ima veoma bolnu stranu medalje. Znači, to je u pitanju neka odricanja prvenstveno u životu koje vi morate da uradite da biste napravili karijeru. Tako da smatram da je ovaj posao nosi veliku žrtvu, zato što ste vi žrtva svoje mladosti, porodice, svoje privatnosti, apsolutno. I ja sam nekako odlučila da već ako mi ovaj posao ide toliko dobro i ako mislim da ga radim na najbolji mogući način i da sam u tome nekako pravedna, iskrena i da dajem sve od sebe, onda odlučila sam se u stvari da taj posao radim najbolje. Ali sigurno ima žrtvu veliku što se tiče odricanja, a što se tiče misliš na neprijatne situacije ili da tako neke stvari, evo ja iskreno mogu da kažem da nikada nisam imala ni jednu neprijatnu situaciju. Mislim da je sve to od osobe do osobe i ko kakav stav ima. I kućno vaspitanje. Kućno vaspitanje je najbitnije. Nebitno da se bavite ovim poslom ili bilo čim drugim. Znači, iz kuće sve potiče. Tako da, s te strane, ja sam sasvim zadovoljna kako ja razmišljam i kako sam ja nekako izgrađena za ove moje godine. Jedna divna, uspešna mlade, što bi se reklo, ali još moram ja da radim na sebi. Dobro, ali svakako da je ovaj lep posao, ali nije baš lak. Tako je. Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Poštovanje, koje ste nama, odakle se javljate? Mi vas zovemo ponovo iz naših najljepših grada u Bosni i Hercegovini, Gračanci. Bravo, kako ste nam večeras? Evo vas, gledamo, mi smo večeras very fine, što želimo i vama. Dobro, hvala lepo. Malo sjedimo i svako večer HD Music gledamo. Divno, hvala. Prije 7 dana smo ga zvali kad je pjevala ona lijepa. Jeste. A da vam kažem iskreno, ova ista glumica. Pevačica, ja bih rekao pre pevačica. Želimo sve najbolje vam za novu godinu, predstojeće blagdane. Hvala lepo. Ako može išta, vidim da je super pevačica, ako može i jednu pjesmu od Hanke Paldu. Od Hanke Paldu? Da. Može, naravno. Ma, naravno. Veliki pozdrav za vas, vašu porodicu, vašu društvu. Ima dole para, živi bili para. Divni ste. Sjajno. Eto, vidiš kakve mi sjajne gledalce. Da, imate super gledalce. Vjerojatno je htio da kaže da ličim neku glumicu. Pa pazi, to je super komplement. Da, pa dobro, jeste. Ne. Pazi, kada gledamo tvoje spotove, onda si sjajne glumice. Naravno, da jesam, normalno. Nije sve to realno kao što vi vidite. Bravo. Hoćemo onda da pevamo. Ajmo mi da sastavimo jedno dve, tri pesme onako u jednom dobrom miksu. Može? Može, naravno. Marina, izvoli. A vi, poštovani gledalci, uživajte. Sram i bol za tebe,
bravo. Poštovani gledalci širom sveta, veliko je zadovoljstvo slušati Marinu Visković i ove sjajne momke. Ova dama je fantastična, fantastična. A tek smo počeli, a tek smo počeli. Načeli smo temu oko novog albuma. Prvo pitanje. Zašto toliko dugo čekamo na novi album? Oj, ne pitaj. To me svaki dan pitaju svi, počeš od moje mame. Da. Mama, da. Daj nam odgovor. Mama, nema odgovor, ali nemam ga ni ja, pravo da vam kažem. Nekako smatram... Izvini što te prekidam, da li si možda htjela da oslušneš puls publike? Ono? Pa ja to naravno da uvijek želim da oslušnem, jer mi je to uglavnom i najbitnije da ja njima ponudim ono što oni od mene očekuju. Ali nekako ne može da svane pre zore, to je moj odgovor. Logično, dobro. I to s tim sve reši, s tim sve završi. Šalim se, nekako je tu bilo dosta stvari da se uradi, a nisam želela tek tako da ga izdam, želela sam neke spotove da uradim. Između ostalog, ove nedelje se snima spot za Alisu u zemlji čuda, koja je noseća pesma na mom albumu, koju ja isto mnogo volim i želim sa tim spotom da izađe i moj album. Priču, da, tako da ne mislim da sad da ću da mjesec dana prije ili kasnije, ništa to ne rešava. Bitno je da to izađe na nekako pravi način, s obzirom da je moj prvi album. Da. U kom muzičkom pravcu ide taj prvi album? Pa to ide u muzičkom pravcu kao i moje svirke. Znači ima svega. Komercijala, da kažemo ima sve. Pa nekako ne postoji neki muzički pravac. Ja sam snimala i balade lepe, kao što su moje neke prve 3-4 pesme su sve balade. Evo, Pogrešan raj je brža pesma, Elisa je brža pesma. Dosta autora je radilo na albumu, stvarno različitih, i ja sam nekako sebe nalazila i očekujem od publike da ona mene kategoriše. U principu sve pesme koje sam ja snimila su prave ljubavne pesme iza kojih ja stojim i želim da pevam u stvari samo o toj nekoj ljubavi i da to budu emotivne pesme, ali vidjet ćemo u kom smeru će da vodi cijela priča. Ali nadam se će biti za svakog po nešto. Verujem da hoće i zaista s nestrpljenjem očekujemo novi album. Hvala. Biće to jedan zaista kvalitetan album i preporučujemo svima kada izađe. Mislim da treba svako ko voli dobru, kvalitetnu muziku da ga ima u svojoj muzičkoj fonoteci. Joj, hvala ti. To mi je najljepše što si mi rekao. Ali o tom potom. Kada izađe album, ti ćeš doći ponovo kod nas pa pravimo promociju. Odlično. E sad, imali smo dve muzičke želje. Da li mi možemo da ispunimo te dve muzičke želje, pa onda da pogledamo jedan blok EPP-a? Imali smo nešto od Hanke Paldom i Lite Kiše. Pa može, ajde, ćemo opravo Lite Kiše, može. Bravo, dakle, krećemo žurku, a poštovani gledalci, vi nas pozovite, pitajte nešto moju večerašnju gošću i dobro se zabavite. Thank you.
Volu gola, on
je tu kod tebe. Da? Evo ovako, hoćemo malo samo da pomerimo, da se, da se lepše slikamo. Vidi kako smo, super, vidi. Smo dobri, a? A? Dobri smo dobri. Pa da. Možemo da budemo i modeli. Sljedeći spot, molim te da me ubaciš. Obavezno, sad sljedeće redelje snimamo, tako da možeš. Znači dolazi. Edo, okej. Okay. Dakle, pozivamo sve naše gledalce širom sveta da nam se jave, da požele neku muzičku želju ili da te pitaju nešto. I evo, polako, onako, trošimo minute ove emisije za sada. Da čujem? Sjajno. Jel' tako? Sjajno ih trošimo, da. Sjajno ih trošimo. Sjajno ih trošimo. A hoćemo da iskoristimo samo priliku da pozdravimo našeg zajedničkog prijatelja i nekog koga i ti i ja mnogo i volimo i poštujemo, našeg drugara Vladu Stanojevića. Možemo, da, evo, pozdrav za Vladu. Da, kralj. Da, on uskoro gostuje kod mene, ali... Svarno, peva. Pa izvodi striptiza. Dobro je, to je Vlada. Vladi, naravno. Da, da. Ubiće nas, ali nema dece. A, dobro. Tamo se izvukao. Da, ali dobro, sad smo ga malo onako pohvali. Hvala, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, ko je to sa nama? Evo ovako, ponovo Gračanca. Odakle se javljate? Gračanca, Bosna i Hercegovina. Bravo za Bosnu, svaka čast. Najljepšu Marinu. O, najljepšu Marinu. Hvala, hvala, hvala. Marina. Pozdravi za vas, hvala najljepšu. Marina, hvala na pozdrav. Evo ovako, imamo neki par pjesama, puno nas je ovdje. Par pjesama, znate... Pravite žurku, pa pravu sto sam našli. Stariji si čovjek. Kako? Stariji si čovjek. Stariji čovjek. Može, može. Dobro, dalje. Stariji si čovjek. Ima nas 12, da vidimo, ima nas 6. Pazite, ne vjerujemo, a moramo da vas čujemo, moramo da vas čujemo. Moramo da vas čujemo koliko vas ima. 12, ošte svi glasali, ajmo sad. Pa da čujemo. Pozdrav za HD Music! Bravo, svaka čast. Vodite u svakom slučaju, da ste malo manje. Hvala. Bravo, Marina. Sada ima Amela Zuković. Ima još koju? Biće nešto u tom fazonu i još jedno, ajmo brzo. Ajmo još brzo, Nedeljko Bilkić ili... A nemojte Nedeljko Bilkić da peva dama nešto od muškarca. Ajmo nešto, Ceca, Brena, Vesna Zmijanac i tako nešto. Dotako sam dno života. Ma naravno, biće. Ceca, Brena, to su samo... Znaš šta je Marina za njih? Izmisli na život. Svaka čast. Hvala vam na pozivu, srećan pozdrav. Samo napet, volimo se, hvala na pozivu. Hvala lepo, pozdrav za celo društvo. Sjajni ste. Dakle, javite se, poštovani gledalci, slobodno. Popričajte sa nama, postavite neko pitanje moje dragoj Marini. Mi smo tu, a i neka muzička želja. Naravno. Gledam te sad malo čas na ekranu. Kako se ti dobro slikaš. Stvarno. Tebe, kamera, ne da ko će, možda nego kamera, obožava. Možda kamera, a fotoaparat mi reći nikako. Stvarno. Znači, stvarno da. Ja na slikava uvek ispadnem. Baš bez veze. Pa nemoj tako. Ali na kameri je ovako dobro. Biće fotografije za novi album. Da, special. Da, to, to. To smo danas malo otkazali. Da bi došli ovdje, da se družimo sa vama. Hvala ali ti da, puno ali na tome. Da. Zato sam i rekao, pravi profesionalac, zaista si imala danas mnogo zakazanih termina i obaveza. I onda si rekla, ok, kada su u pitanju gledalci i emisija koja ide tako uživo, je. Premislit ću to za neki drugi dan. No, i... pa to mi je prioritet. Bravo, svaka čast. Da li ćemo da ispunimo odmah muzičke želje? Kažu odmah. Bravo, ide, ajmo žurka!
sa tobom, nisi ni takav bio, ispod kaputa, prelo si srce krio, mnoge su žene, zbog tebe nisko pale, za noć sa tobom, mladost mi dale, žene sa tobom, nisi ti takav bio, ispod kaputa, prelo si srce krio, mnoge su žene, zbog tebe nisko pale, za noć sa tobom, mladost mi dale, što čekaš više, sjajna žurka ovdje kod nas u studiju HD Music Televizije, poštovani gledalci. Pratite emisiju koja nosi naziv Ispuni mi želju. Slobodno nas pozovite, kako smo dobro raspoloženi. Ispunjamo i vaše muzičke želje, pevamo sjajne pesme, a ovako divna dama kod mene u gostima. Pričali smo i o novom albumu, pričali smo i o nastupima, ali nismo pričali o tome kako doživljavaš i moje kolege novinare koji te konstantno u natpisima stavljaju kao seks simbol, jedna od najpoželjnijih, jedna od naj... Jel ti to smeta? Pa, smetalo bi mi naravno da je suprotno. Dobro. Apsolutno sam iskrena i drago mi je što ljudi me tako doživljavaju. To je naravno samo pozitivna stvar u svemu. Smatram da je seksi pil jako bitan za sve nas. Kako ne? Dakle, to je to. Znači, nisu pogrešili. Sigurno pa, ja sam reci ti, glupo ja. Ja mislim da nisu, ali pazi, ima dosta tvojih koleginica koji kaže zašto to stalno stavljaju u prvi plan? Ovo, pa dobro, pazi, ja sam mlada žena koja nemam decu, nisam porodiča, dakle, bavim svojim poslom. I da se ne bavim, ja sam tako vaspitana i meni je to sasvim okej da me tako doživljavaju. Dobro, pozivamo sve naše gledalce da nam se jave i da požele neku muzičku želju ili te pitaju nešto. Ti si zaista spremna da odgovoriš na sva pa pitanja? Pa evo, ja sam do sad odgovorila na sva pitanja, na sve želje. Čak sam jednu želju dva puta izborila. Evo da, dve pesme od Hanke Paldu smo pevali. Da, to je ono što si malo čas rekla, da. Od Silvane da, do Nirvane. Da, do Nirvane, pa vidjet ćemo. Šta dalje pevamo? Hoćemo nešto tako u toj rumbi ili nešto ono pa što možem, mi kažemo? Pa možda, samo nećemo dotako sad do života. Nećemo, ne, mi smo previše za mene. Tako, pa, ne, nego smo dobro raspoloženi, mi samo hoćemo neke brze i vesele pa, pesme. Pa može. Pa to sad zavisi od šefa benda, orkestra, da. Perice. Ma daj, kaže. Pa dobro, znači kaže. On je rekao to, ajmo ja ću da mogu ja. Može, naravno. Naravno, pa sad iznenadite me, ajde. Ajde. Bravo, ajde. Ludova u treću smenu, pošla naša
Sjajna Marina večeras sa vama i sa nama u emisiji Ispuni mi želju i pre svega u okviru KD Music televizije. Poštovani gledalci širom sveta, slobodno se javite. Marina je gledala neke naše emisije. Da, sam, naravno. Da. Kako nisam. I sada očekujemo da čujemo i... Ja se pitam, imamo jednu gledateljku Almu iz Italije i već sam se zabrinuo zašto je... Pa stalno zove, ja? Da, i već sam se zabrinuo zašto je nema. Ali verovatno će do kraja našeg večerašnjeg druženja ona nazvati. Vidim, momcima je sve super ovde, kao kod kuće, a momci? Ide, a? Dobro. Sjajno. Imamo neku na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče, izvolite. Odakle se javljate i ko ste? Dobroveče, ovde Milan iz Kalifornije. Dobro, izvolite. Dobro. Izvolite, tu smo. Hteo sam da kažem samo vaša pevačica Marina, ona je jedna najlepša devojka planete. Zašto se ona tako smeje na vaš poziv? Dobro, okej. Okay. Milane, se čujemo! Da, čujemo se. Halo? Čujemo se, Milane, da. Marina se oduševila i smeje se, pa da otkrijemo tajnu. Šta? O čemu se radi? Pa baš mi je drago da rekao iz Kalifornije pozvao. Kalifornije zove, kasni, pa ne možemo tako da razumemo šta priča da izopa. Aha, dobro, dobro. Kažite mi, hteo sam da pozdravim, evo moja devojka je zaljubljena u Pericu. Evo, ne da mi telefon... Dobro je da je u Pericu, da nije u Marinu, da vam kažem. Bravo, bravo, bravo. Dobro, dobro. Evo, Perica šalje vaše devojke. Ovo je već postalo mnogo prisno, da vam kažem. Dobro, izvolite, muzička želja, neko pitanje za Marinu? Imamo... Hteli smo da pozdravimo puno Marinu i vas u studiju sve. Hvala najlepše. Ako može, muzička želja, ti muškarac. Ti si veća žena nego ja, verovatno. Bravo, tako je. Muškarac, da, dobro, može, to je ta. Dobro, bit će. Može. I? Hteo sam da pozdravimo i vašeg bubnjara Peric, ovoga maloga Asketa. Dobro. Pozdravljeni, naravno, evo, i oni odpozdravljaju. Pozdravljaju. Krenuo u teretanu, da vam kažem. Reci se. Super, za njega imamo jednu snajku ovde, ako hoćete. Pa bit će ono da nas majko želi svoga sina želi, dobro. U Kaliforniju, da mi pošle gacke, ta strašno. Kako će mi Marina bez bubnjara? Pa je moguće to, dobro. Hvala vam na pozivu, srčan pozdrav za vas. Baš smo se onako opustili. Super, super, ovo je sjajno, stvarno. Pozdrav za Kaliforniju i za šofere sve. Kamionđije. Dobro. Pozovite nas, poštovani gledalci. Dakle, poželite neku muzičku želju, javite se slobodno. Sjajno smo raspoloženi, ispunjavamo vaše muzičke želje. I, naravno, može i neko pitanje za moju večerašnju gošću. Dakle, imamo jednu muzičku želju, ali čekamo još jedno uključenje, pa ćemo onda malo da pevamo. Rekli smo, gde si, što ste se raspričali i tako, dobro. Tišina! Šefovice, ajmo sad, brzo, mirno. Moramo. Rekli smo gde si za Novu godinu i za reprizu. Rekli smo i gde publika može najčešće da te sluša. Da. I rekli smo ono što je najvažnije, a to je novi album. Da li će sa ovim spotom koji ćeš da izbaciš i da najaviš novi album biti još koji spot ili je to sada sve? Pre nego što izađe album, bit će taj spot, ali su zemlje čuda, a po izlasku albuma sigurna sam da ću raditi još neku pesmu spot, zato što ja stvarno volim da ekranizujem svoje pesme, najradije bi za sve uradila. Ti si zaista prepoznatljiva po visokobudžetnim spotovima, moram to da naglasim. Vedat to naplaćuje žestoko. Pa dobro, da. Pozdrav za Vedat. To mu baš nije neka reklama, ali ajde, pozdrav za njega. Vedat, daj neki popust, molim te. Evo imamo još nekog na vezi, pa naši gledalci zaista imaju prioritet. Halo, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, ko je sa nama? Evo ovako, pošto je to društvo veoma široko bilo, ponovo iz Bosne i Hercegovine. Dobro, izvolite.
E ovako, mi imamo općinu Gračancu kao najjaču općinu u bivšim zemljama Jugoslavije. Dobro. A imamo i općinu Doboj Istok. Ajmo samo brzo da možemo... Trojica najvećih privrednika iz Doboj Istoka gledaju Marinu. I slušaju Marinu. I kažu da je Marina nije prima, nego 10. Tebi posebno, voditelju, svaka čast ovako uključuješ nas iz Bosne i Hercegovine. Uključujemo se vas. To ti hvala u ime svih državljana BiH. Dobro. A Marina je naše savršenstvo. Neka uzme i pogleda one filmove sa James Bonda i vidite da niko nije ljepši od nje. Kako su? 007, idemo, radimo. Gračani su Doboj Istok, Doboj Jug, Doboj... Bravo za Doboj, brzo, samo jednu muzičku želju, nemamo puno vremena, ajmo brzo. Hajde, Sofijska je tuga prego... Ma, bit će nešto kasnije, ali za malo. Biće, Marina će da otpeva nešto za vas, pa nemojte baš tako, što mislite? Biće neka dobra pesma za vas, u svakom slučaju hvala vam što ste se javili. Da, pa eto, imamo svakakvih želja, ali dobro. Marina je tu sa nama, dobro raspoložena, eto, imamo i tih muzičkih želja. Pa dobro, da vidi da oni baš... Pazi, mogu bih ja možda šoferska... Možeš ti stvarno. Kako ide to, znate? Baš tako. Tako. I dalje, znam samo to, ne znam dalje. Bolje od mene u svakom slučaju. Bolje od mene, da. da, eto vidiš. E, kažete se, evo imamo još neku na vezi. Halo, dobro večer. Dobro večer. O, dobro večer. Pozdrav, stara majke. Kako ste nam? Pa, hladno je, a dobro je uglavnom. Dakle, poziv iz okoline Zrenjanina, ako se ne varam. Jeste, stara majka. Svaka čast. Izvolite, neko pitanje i neka lepa muzička želja za našu dragu Marinu. Hvala lepo. Takav kakav si ostani, a ako može, neka sevdalinka. Bilo koja. Kažu kolege, može, je li tako? Pozdrav HD televiziji, koja stvarno je gledana i ja je bar gledam. I pozdrav dobrom voditelju. Hvala najlepše, hvala od srca. Ljubimo vas puno, da ste nam živi i zdravi i gledajte nas i dalje. Imamo 2-3 muzičke želje na scenu. No, ako izuzmemo Šaperska je tuga. Ja ću da pevam Šaperska je tuga pregledo. Ajmo. Pustamo se u kojoj.
šta je trebalo zbog nekog da bolujem ili da se otrujem, mala ipak ne. Volim život svoj, imaš je dobro biti ja, sva šta sam preživela, preživet ću sve. Bravo, bravo. Sjajna žurka u našem studiju, poštovani gledalci. Pratite program HD Music Televizije, a naš specijalni gost, draga Marina Visković. A ako želite nešto da je pitate ili da poručite neku muzičku želju, slobodno se javite. Mi smo tu dobro raspoloženi. Krenuli smo mi onako. Žestoko. Žestoko. Jesi se umorila? Ne, daleko. Pa Boga mi, kada sam bio na tvojim nastupima... Mi smo u kondiciji, valjda je to ne jasno. Ne da ste u kondiciji, nego sam... Da se to vidi. Ne, ono je bilo sjajno. Svi. Bilo je toliko dobro, Masa je tako dobro pevala sa tobom. A zamislite kako je meni svaki petak i suba, to je ludnica. To je ludnica, da. Žestoka žurka, da. Super, super, stvarno. Gde zapravo akumuliraš tu energiju? Gde crpiš pozitivnu energiju da bi prenala to na svoju publiku i sve fanove? Pa apsolutno o mojim prijateljima. Uh-huh. Koji su tu i večera sa mnom. Moramo i za njih jedan aplauz, oni su velika podrška. Mimica i Bojana. Da? Da, oni su sa mnom stalno i vrlo su pozitivni. Imam sve one iskrene prijatelje koje znam cijel život. Uh-huh. I onako, oni su jako zanimljivi ljudi koji mene uvijek napune pozitivnom energijom. Naravno, pored toga su masaže i tako neke stvari koje su mi potrebne da bi ja jednostavno trening ili bila u nekoj formi za ovaj posao. Zato što opet fizički to je malo naporno svako. A reci mi, da li ti je popularnost promenila? O ne, apsolutno to. I ne daj Bože da mi se to dogodi. Mm-hmm. Kako zapravo praviš tu paralelu između privatnog života i poslovnog? Kako uspevaš da napraviš balans? Pa ja, kako bih ti rekla, znaš šta, opet krećemo od tog kućnog vaspitanja. Mm-hmm. Mislim da su mene moji roditelji vaspitali sasvim pravilno. Ne znam. S druge strane, ja nisam neko ko se folira i ništa se značajno kod mene, kako sam ja postala popularna, nije promijenilo. Znači ja živim apsolutno isti život i uopšte ne planiram da ga nešto pretjerano menjam, jer je meni sasvim to odgovara. Okay. Da. Mm-hmm. Dobro. Hoćemo da pevamo? Hoćemo, naravno. Ali rekao je šef orkestra, moramo nešto od Vesne Zmijanac, tako je rekao. Hoćemo da slušamo ili ćemo da mu se suprotstavimo? Pa ne može od Vesne, pa da tugujemo malo, pošto smo sad pevali, jer Vesna ima sve neke tužne pesme. Dobro. E, tako je. Hajde, može. Hajde. Zore, prolazit će dani, a ja...
Bravo, bravo, bravo. Mm. I kako se šef orkestra smeše nešto. Je li on zadovoljan ili je? Je uvek zadovoljan. Kažu, kad se tako smeju, ili je čovjek zadovoljan ili je ciničan. Ne, zadovoljan. Kaže, ne. Samo je zadovoljan, ono nikad nije. Dobro, da provjerimo da li imamo nekog na telefonskoj liniji. Ne, zašto niste bili dovoljno strpljivi? Morate malo da sačekate, pa pevamo, malo se zezamo i uživamo u sjajnoj muzici. Dakle, šta kažeš? Deo si nešto, a? Ne. Dao, nešto sam dao. Imao sam i ja jednu muzičku želju. Ajde. Jel pevate Italijana? Pitajte Pericu. Perice? Da. Ne. Odgovor je laž. Laža! Nemamo muškog, ako ćeš ti da pevaš. Ja ću pokušati. Nemamo muškog vokala. Trenutno je jako nezgodno da se izvede ta pesma. Ali moramo da kažemo još nešto što mi je rekao da moramo da kažemo za gitaristu. Pozajmili smo naše gitariste. Pa ti nemaš mikrofon, evo Marina će. Ajde, ja ću priča, pošto je Perica krenuo. Pa da, naš gitarista Pera nije sa nama ovde večera, zato što je otišao na turneju sa Cecom. Pa dobro, nema veze. On će da, ali sjajno zvučite. Pozajmili smo gitaristu. Ovog sjajnog gitaristu, pa vi ga ostavite tu za stalno odličaj. Ali Miljan je sjajan. Jeste. Dakle, očekujemo i dalje vaše telefonska uključenja, poštovani gledalci. Javite se slobodno, poželite neku muzičku želju ili nešto pitajte moju dragu Marinu. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, ko je sa nama? Ovde Dragan Mitrović iz Beograda. Želio bih da pozdravim Marinu. Hvala lepo. Pre svega da je pohvalim za njen prelepi izgled. Hvala. I ako bi Marina mogla malo da pokaže guzu. Pa ne može. Teško. Imate tako ozbiljan glas, a tako glupo pitanje da je to strašno. Ali ću da otpeo nešto za vas, zasigurno. E, nešto. Evo za mene. A za tebe mogu, a za njega neću. Dobro. Hvala vam na pozivu. Eto. Dobro. Pa, pazi, kada si tako lepa i atraktivna... Ja sam stvarno izražena i uvređena. Ne, pa šalim se normalno. Svako, ovo je živ program i svako ima pravo da pita, ali odgovor ne može dobiti. Kažu, ne postoje glupi odgovori, postoje samo glupa pitanja. Da, dobro. Pevaćemo još sigurno, poštovani gledalci, za vas. Slobodno se javite, poželite neku muzičku želju i nešto lepo pitajte Marinu. Slobodno. A možete da pokušate i glupo ćete i odgovor dobiti, što vam kažem. Dobro. Mi smo zaista onako praznično raspoloženi, Marina, ali tako? Da, imamo jelku, imamo piće, imamo sve. Odlično, sve je tu. Možemo pozitivna energija, super. Evo ja se već naslonila. Vidim ja i već ti se raslonila i već se opustila skroz. Sjajno, da ovo samo mi vodi ka nekoj boljoj atmosferi. Bravo. Očekujemo još vaših telefonskih uključenja, poštovani gledaoci. Hajde da zapevamo još jednu, dve onako žestoke neke brze pesme i onda ćemo jedan blok EPP, pa onda još jedan sjajan playback. Može? Može, naravno. Marina, izvoli. Ajmo. Ali ja mi ne da ponos ovoj dami, da ti priče i da je pa suza.
reći mi, ja brojim do tri. Bravo, bravo. Možemo i tamo. Sjajno. Ajde. Jao, Marina, kad si sad ovo otpevala Noć bez emocija, ne mogu da te ne pitam. Moram. Ajde. Ja se desila neka noć bez emocija? Nikada. Nikada? Ne. Isključivo emocije? Naravno. I u ljubavi, i u poslu, i u prijateljstvu? U svemu, samo emocije me vode. Uh-huh. Jesi nekad pogrešila zbog toga što si previše emotivna? Ne. Ne, nisam. Nisi? No? Smatram da ako su ljudi emotivni i ako se
ne plaše da to pokažu, da su oni u stvari ispravni i hrabri, a oni koji to kriju su taktičari kojima mislim da to ništa ne može pretjerano dobro da donese, ali ja mislim da se lepo lepim uvijek vrati. Bravo. Imamo verovatno mnogo muške populacije koja nas večeras gleda i sada hajde da otkrijemo tajnu, kakvi to muškarci tebi prilaze? Baš nikakvi. Nikakvi? Evo, da ti iskreno kažem, meni stvarno niko ne prilazi. A zašto? Pa ja ne znam, ja se isto pitam. U čemu je problem? Pa, da li je problem u muškarcima, da li je problem u... Ne, verovatno je problem u meni, zato što smatram da žena, verovatno kada želi da joj neko priđe, ona emituje takve... Frekvencije. Vibracije, u stvari daje signale, ali ja sam stvarno nezainteresovana uvek. Pogotovo kad, mislim, izađem, ne obraćam stvarno pažnju na to, mislim, nemam ništa protiv toga ako neko tako funkcioniše, nego jednostavno stvarno ja bih ti rekla, ja sam vrlo iskrena uvek, meni stvarno vrlo retko kada ko priđe. Te se plaše? Pa ja stvarno ne znam, ja mislim da se plaše iskreno. Ja ovo uopšte ne razumijem. Ja tako strašno izgledam. Ja uopšte ne razumijem. Pa ne razumijem ni ja, ali uglavnom, ne znam, verovatno, ne znam se. Dobro, deluješ verovatno mnogo snažno, mnogo samouvereno. I onda čovjek koji bi trebao da bude pored tebe, trebao bi da bude bar jedno 3-4 stepenika iznad. Apsolutno, znači ne možeš biti ispod, nikada. I da hoćeš, ne može. I da hoće, ne može, da. Ne može. Dobro, čekamo još nekog da nam se uključi. Kaže režija, samo sekund da sačekamo, da provere da li je za program. Pratite KD Music televiziju i emisiju Ispuni mi želju. Naša draga Marina, večeras specijalni gost. Još jako malo imate vremena da se uključite, poželite neku muzičku želju ili nešto da je pitate. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, koje je sa nama? Ja mislim si iz Italije. Na telefon je Stefano. Italija, ali tako? Da, Italija. Bravo. Kako je večeras kod vas? Molim? Kako je večeras kod vas? Dobro je, super. Dobro, izvolite, neko pitanje, muzička želja? Imam samo jednu muzičku želju da pozdravim sve vašu studiju. Hvala najlepše. Hvala. Ako može, Čemca, pristajem na sve. Može, naravno. Pozdrav za vas i za Italiju i može. Eto, pozivamo sve koji drže sjajne lokale u Italiji. Marina je vrlo raspoložena da gostuje u Italiji, što da ne. I da, neki shopping tamo. Molite, kad budeš išla u Italiju da mi javiš da si otišla i da si mi kupila nešto lepo, bar neki parfum. Naravno, evo obećavam, da. Živ nisam. Hoću, naravno, zaslužio ti je. Da, dobro. Čekamo i dalje vaše telefonsko uključenje, poštovani gledalci, slobodno se javite, poželite neku muzičku želju, jako malo vremena imamo do kraja našeg večerašnjeg druženja. Marina je tu sa nama, dobro raspoložena, zaista da peva za sve vas širom sveta. I ako vam se dopada ova emisija, pogledajte u petak od 18 časova u repriznom terminu, a već za nekih 24 sata na našem zvaničnom YouTube kanalu. Generalni sponsor ove emisije su čajevi u Skokovića, oni su potpuno prirodni i možete ih poručiti putem broja telefona koje vidite istaknute na vašim malim ekranima ili ih pronaći u bolje snabdevenim apotekama. Kako smo osvere u cugu? Svaka ja ne znam ni šta si rekao. Totalno pogubila. Prati radnje Pavle. Sjajno. Reci mi, evo, mi smo okitili Jelku. Da li si ti kuće okitili Jelku? Jo, jes. Ali vaše lepše. Je lepša? Jeste, vaše baš lepše od moje i ljubomorna sam malo. Hoćeš da ti pozdravim? Pa možete, ali ja sam nekako moju Jelku okitila. Žela sam da bude kona Jelka iz detinjstva. Sve da bude na njoj. Bogato. Nikakva šema, nego sve boje i sve. I to sad izgleda, joj, strašno. Dobro. Da li imamo nekog na telefonskoj liniji? Šta kažu? Iz režije, ne, zašto niste bili dovoljno strpljivi? Onda da pevamo. Ajde. Šta pevamo? Pa, pristajem na sve. Pristajem na sve, samo kaži, može... I tako je. Zabakšiš. Koliko zabakšiš? Pa nemo, ne, ništa. Zabakšiš to. Ništa, samo fiksna cena. Tako je. Izvali, Marina. Sela od moj...
si čovek za mene. A prešila sam dušo, pa nek se kajem, ne dam te drugoj, na sve pristajem. Pristajem na sve, samo kaži, reci šta hoćeš i život traži. Bravo, bravo, bravo. E, pridruži mi se, sada imam iznenađenje za bubnjara. Kako se to kaže kada on sam svira? Pomozi mi, Marina. Pa solo, kako je. Solo. Da, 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 da. Evo, šef orkestra se smeje. Ovo je baš potpuno spontano. Ajmo malo nešto solo, onako. Ajmo, da, da. Ajde, sine, baš mi je drago. Ajmo, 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 ajmo. Moraš, moraš, moraš. Ne, nećemo instrumental, nego solo, kaže bubnjevi, kako to sad zvuči? Moramo malo, ajde. Ajde. Pa Marina. Marina. Čas, molim vas, jedan veliki aplauz. Heavy metal. To je heavy metal već. Ovo je za svaku po nešto. Pa ne znam, evo, obrati se gazdarici. Sine, pa šta ima veze? Ti lepo zviraš. Da, ovo je se... Kako je ovo pokušala da oblaži, ali pokušala je, zaista. Javite se, poštovani gledalci, još nekih 15 minuta, družimo se sa vama. Zaista smo dobro raspoloženi, ovo je onako predpraznično raspoloženje i atmosfera. Marina je tu dobro raspoložena da peva za vas. Pevali smo svašta nešto. Šta nismo pevali? Pa imao i dosta toga što nismo, ali uglavnom sam se ja trudila da pevam nešto i brže i malo zabavno i malo sporije. Nismo pevali Šoferska je tuga pregolema. Eto, pa ja sam to pokušao, ne znam, nije mi išlo. Šta kao? C. To šta to god značilo? Ne znam, ja neke muve. Muve? Aj ponoć. Ne znam, pa ne mogu da skapiram te vaše ono... To su neke šifre, ali... To bolje da ne znam. A, dobro, dobro. Pratite emisiju koja nas se naziva Ispuni mi želju, poštovani gledalci, sve to u okviru HD Music televizije. Još jako malo vremena imate da nas pozovete i poželite neku muzičku želju, slobodno se javite. Pitajte nešto moju večerašnju gošću ili poželite neku muzičku želju. Šta kaže šef orkestra? Ništa. Ništa. Ne sviramo ni brzo ni sporo, ništa. Razgovaramo. Hoćemo da pevamo ili nećemo? Hoćemo. Hoćemo, Marina? Hoćemo, ajde. Bravo, majstore. Krećemo. Thank you.
klaju ujna dušmanima, što gore u zlovi od vatre ima. Želim da te držim za ruku pred svima, sve ih zanima moja i tima. Neću nikome da se pravdam, svakom ću reći u lice što ima. Gledi kopra se ove i vatra se gasi, a ja sam jaka, rođena s okovima. Menjam pijuna za kralja, budim se iz dugog zimskog sna. Moja sva je, s kim sam spavala, svako neka sebi bira. Ja sam sebi birala. Bravo, bravo, bravo. Hvala. Poštovani gledalci, javite se, a ja sam dobio jednu sjajnu SMS poruku koja glasi: pozdrav za Marinu od Zvezdi Granda. O, da, ona je jedna od naših omiljenih pevačica. I da li može nešto od Ceke Aleksić Brzo ili Crno i zlatno? Pa, može. Može, pozdrav za Zvezde Grande. Ja znam da oni dolaze na tvoje nastupe. Dolaze, da, naravno. I uživaju sa tobom, pevaju sa tobom. E, to mi je drago. Da. I pevaju, naravno, i da pevaju sa mnom. I još mi je draže što uživaju. Da, evo, dobili smo poruku od njih. Je sad tačno ko nam se javio. Ne mogu sada ti kažem direktno u programu, ali reći ću ti nakon emisije. Dobro. Ali gledaj nas. O, neka, to je bitno. Hoćemo odmah da pomešamo. Evo, ili samo da provjerimo, da promešamo. Da, bravo, da pomešamo, možemo i da mešamo. Opa. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, ko je sa nama? Dobro večer, na telefon je Orce. Odakle se javljate? Ja se javim iz Makedonije, iz Italije, ali sam iz Makedonije. Inače, želim da pozdravim vašu prelepu pevačicu Marinu. Pozdrav. Marinu, i ako može jednu želju od Cesa Lepota. Cesa Lepota. Može, naravno. Pozdrav za vas. Hvala vam puno na javljenju. Pozdrav za Italiju i pozdrav za Makedoniju. Dakle, imamo Crno i Zlatno i Cecu Lepotan. Ajde da se setimo. Da se setimo. Bravo, ako Marina. Ako pogrešim, nemojte da zamerite. Ajmo, žestoko. Ko radi, taj greš. Tako je. Ajmo. Thank you.
polako, ali sigurno samo u kraju. Imamo još jako malo vremena. Odlučili smo, onako zajedničkim snagama, da pevamo strofu, refren, da bi više pesama otpevali. Harap, tako? Nije problem. Da. Da proverimo da li imamo neko na telefonskoj liniji. Ne vidimo Dima. Da, ne? Ne, dobro. Rekli smo album uskoro. Kada je to uskoro? Pa ja se nadam pre nove godine. Pre ili posle? Pre. Pre? Da. Znači da bude gotov pre, da se izda, ali ako ne pre, onda... Prvom polovinom januara. Ajde tako da kažem. To je krajnji rok. Krajnji rok, dobro. Onda ćemo već da razgovaramo sa Vladom zašto to nije tako. Lajko, dobro. Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Ovo je poslednje uključenje za večeras. Halo, dobroveče. Halo, ovdje Vlada iz Dolaca. Odakle se javljate? Iz Dolaca, od Krvino Narodine. Lepo, izvolite brzo. Pozdrav za tebe. Hvala. Pozdrav za ovu pevačicu. Gospođicu, gospođica. Hvala lepo. Izvolite pitanje neko ili neka muzička želja. Pozdrav za jednu pesmu Šopeš se čuda petuljema. Šta kaže? Pozdrav jednu pesmu, ono Šopeš se čuda petuljema. Ne, može ta pesma, može neka druga ili nešto veselo, ako nije problem, kad bude neki pevač. Da. Šta kažete, neko veselo, a? Može. Može, hvala lepo, pozdrav. Dobro, ovo je bilo posljednje uključenje za večeras. Marina, rekli smo kada je u pitanju album, dakle, do prve polovine januara, najkasnije, bit će tu još jedan spot koji najavljuje ceo taj album. Da, naravno. Hajde još jednom da spomenemo gde si za novu godinu reprizu. Za novu godinu sam, dakle, u Zlatni holu. To je svečana sala koja se nalazi u Zemunu. Dobro. I za reprizu sam u klubu Cinema, gde inače nastupam subotom u Beogradu, tako da su pozvani svi ljudi koji žele da uživaju sa nama, da dođu i garantujemo sigurno da će to biti najbolji doček. Dobro. Još jednom da ponovimo, gde stalno publika može da te vidi? Telefon zvoni, možemo još jedno uključenje, ako nije problem. Stalno publika može da me vidi petkom u teatru, dakle sa Željkom Šašićem, mojim kolegom, i Nebojšom Vojvodićem. Uh-huh. To je neka stalna ekipa koja super radi već... Već jedno određeno vreme, da. I leti i zimi i subotom, dakle, sa Nenadom Čeranićem, to je malo drugačija vrsta svirke u klubu Cinema. To je neka pop varijanta i tamo i ovamo je dobro, tako da, pa ako voli, neki izvoli da hoće, tako. Da. Dobro. Moja preporuka u nekom narednom periodu, molim te, šoferska je tuga pregolema. Da nauči 100%. Ako nije problem za tvoje nastupe, šta kaže? Ne, ja ništa. Ništa, dobro. Ništa ne kaže, dobro. Ništa nije rekao, on je samo želeo da skine šoferska tuga pregolema i to molim te da... Molim te, ako nije problem, pogledaj kako ovo traže na pesmu. Ali nešto... Ne znam zašto im ja ličim da bi ja pevala tu pesmu. Ne znam, ali super je fora, pazi. Ne znam ni ja šta je, ali evo ga opet. A dobro. Za kraj, da te pitam kao i svaki domaćin, kakvi su tvoji utisci, kakve su tvoje impresije? E, moje impresije su stvarno savršene, vrlo mi je brzo proletelo vrijeme, bilo je zanimljivo. Čak možda u nekom trenutku je malo onako škakljivo, ali meni je to sve drago mi je što je to tako spontana atmosfera i što je to, su se ljudi javljali i nadam se da smo uspeli da uveselimo neke ljude koji su trenutno kod kuće i tako prave neke žurkice uz nas i to je super. Drago ti mi što sjajan i sve je sjajno i baš mi je lepo bilo. Drago mi je što si bila moj gost večeras. Ja sam se maksimalno potrudio pre svega da predstavim tebe našoj publici širom sveta onako kakva ti jesi. Mislim da te publika malo zna kakva ti jesi, vidite kroz spotove ili kroz neke playbackove. Dobro, i zato sam odlučio da prosto dovedem Marinu puna dva sata i da peva, i da priča, da priča i da sve. Prosto pokaže onaka kakva jeste devojka iz komšiluka. E, baš to je sjajno. Da, ja sam samo devojka iz kraja, da. Da, jedna prelepa devojka iz kraja. Da, hvala. Da, bilo mi je zaista zadovoljstvo družiti se sa tobom i verujem da ćeš ponovo biti moj gost. Ovo neće biti posljednje tvoje gostovanje ovdje. Ne, ovo je prvo i otvaramo sezonu. Drago mi je. Drago mi je. Hvala ti još jednom. Sada ćemo da otpevamo još jednu dve za kraj. Dobro. Možemo. Može. Marina, sve najbolje. Hvala ti puno i sve najbolje u novoj godini i tebi i svi gledaoci. Bravo. Izvoli. Hvala vam puno. Lako vam i prijatna noć. Sve te. Vidimo se.